Sada da najavljamo i naše goste koji će sa nama prelistavati štampu, odnosno komentarisati. Evropska komisija traži pojašnjenje o odluci Prištine o platnom prometu. U Zvečanu i Zubinom Potoku počelo potpisivanje peticija za smenu predsjednika opština. Prethodno su isto uradili i stanovnici Kosovske Mitrovice i Leposavića. Nemački ambasador u Prištini kaže da proces peticije za smenu albanskih gradonačelnika treba da bude ubrzan. Kada će biti održani lokalni izbori na severu i da li je to prvi korak ka formiranju zajednice srpskih opština? Šta možemo da očekujemo od plana Srbija 2027 skok u budućnost koji će predsjednik večeras predstaviti? Naši gosti u analizi štampe su Miloš Garić, Kosovo Online i Aleksandar Pavković, Balkan Info. Dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Zdravo Gariću. Zdravo ljudi, kako ste? Poštovanje Pavkoviću, izvoli pored mene. E sad, što kažu, imamo jednog starosedaoca kao gosta Garića i mog kolegu Pavkovića koji je danas, kako vatreno krštenje što se tiče naše emisije... Što se tiče vaše emisije, da, i vaše kuće. Ajde, Milorade, priznaj da ti je Balkan Info omiljeni sajt. Dobro, ne mogu da kažem da ne gledam. Gleda se televizija. Gledaj sebe. Nećemo da te reklamiramo. Neći si gledao sebe isto. Ti si čak više puta gostao. Nećemo da ti reklamiramo, inače, jer bi morali da ti naplatimo. Ajmo, krećemo od Garića. Ajmo od Kosova. Ipak od Kosova. Pa da, platni promet i to aktuelna tema. Ta odluka Kurti o platnom prometu, odnosno odluka centralne njihove banke... Najava ukidanja. Direktno praktično pogađa Srbe. Kako i na koji način? Kurti je donio tu odluku da bi pogodio Srbe. To mu je jedan od najjačih sada još što ima, najjačih mogućnosti koje ima da to sa rešavanjem pitanja Srba, kako bi to nazvali, obavi do kraja. On je taj udar spremao odavno, nije ovo ništa čudno, niti je ovo sad nešto što bi trebalo da iznenadi bilo koga, ta najava da će od 1. februara da ukine platni promet u dinarima, jer on zna da Srbi na Kosovu i Metohiji su direktno vezani na platni sistem i na finansijski sistem Srbije, da Srbija godišnje ulaže stotine miliona evra na Kosovu i pazi sad, to nije stvar koja je vezana samo za Srbe, nego tu će i mnogi Albanci da dođu u problem, ali Kurtija to naravno ne zanima, on ima tu u principu više razloga zašto to radi, a dva su ključna, da Srbima maksimalno zagorče život, da im oteža svakodnevno taj način života koji će da se sada preko ukidanja dinara odrazi na onu elementarnu mogućnost da kupite u prodavnici životne namirnice, jer možete da budete uhapšeni ako koristite dinare. Specijalna policija će da sprovodi tu odluku kosovske vlade, to je saopšteno iz Prištine, da će da budu vrlo rigorozni po tom pitanju, a da ne govorimo, dakle, banke, pošte, sve ono gde ljudi rade sve novčane transakcije, firme, privreda, lokalne institucije, pre svega zdravstvo i obrazovanje. Dakle, sve ono što Kurti smatra za najvažnije za Srbe u ovom trenutku na Kosovu i Metohiji, što je još ostalo i što im pruža mogućnost da samostalno deluju i da mogu da organizuju svoj život, sve to Kurti hoće da preuzme i da on iz Prištine kontroliše i da to sve ide preko Prištine. I na taj način, s druge strane, hoće da obesmisli zajednicu srpskih opština, jer stvara uslove da on bude taj koji će da kontroliše posle rad tih organa u okviru zajednice srpskih opština, da odlučuje o tim transferima novca, da to ne može da ide onako kako je planirano, da ta veza bude direktna između Beograda i opština u kojima žive Srbi većinski, nego da to sve ide preko odluka u Prištini, a sa te strane onda vrši direktan pritisak, naravno, u ovom momentu i na Beograd, jer je sada jasno da je u toku jedan veliki pritisak sa mnogo strana na Beograd, na Aleksandra Vučića, na srpsku vlast, u pogledu svih ovih očekivanja Evropske unije, Vašingtona, da se popusti u tom stavu da nema prihvatanja nezavisnosti Kosova i učlanjenja Kosova u smislu ovog nemačko-francuskog predloga. Da li je po tebi ovo praktično kap koja je prelila čašu, jer to praktično znači proterivanje Srba sa Kosova i Metohije bez oružja? Pa ne moraju da ih proteraju, neki od njih će prihvatiti tu novu realnost koju bolujemo već toliko godina, već četvrt veka, ali ja bi ovo pisao otprilike ovaj sad najnoviji potez Prištine, to je ono gde nema mačke, miševi kolovode, otprilike. Ja mislim dok države Srbije nema na Kosovu i Metohiji, evidentno je da je nema, da se ona u stvari povlači već četvrt veka odande, da ćemo mi imati ovako nešto novo. Ja očekujem da će i zdravstvo biti samim tim što nema više tih dinarskih transakcija, da će biti ponuda, evo, možete iz Prištine da dobijate platu, onda ponuda zdravstvenim radnicima, obrazovnim radnicima, odnosno ovom našem univerzitetu koji je izmešten iz Prištine u Kosovsku Mitrovicu, da će oni biti prikačeni na kosovski sistem. Nakon toga očekujemo i zatvaranje pošta Srbije i zaokruživanje nezavisnosti Kosova. Ali ko je tome kriv, očigledno, mislim, odgovor je očigledan. Ali zašto međunarodna zajednica Pavkoviću to dozvoljava? Istina, ona reaguje na neki način, bilo je izjava. Međunarodna zajednica je širok pojam. Međunarodna zajednica, kada mi kažemo danas, uglavnom mislimo na zapadni svet, na Evropsku uniju, na Sjedinjene Američke Države i ostale. Ne gledamo ovu drugu stranu sveta, samim tim grešimo kada kažemo međunarodna zajednica. Međunarodna zajednica koja se bavi Kosovom, koja je preuzela Kosovo faktički od nas, ona uređuje sve što će se tamo dešavati. A ova druga strana gleda kako se mi ponašamo u skladu sa tim, pošto se mi ponašamo onako kako nam kaže ta, takozvana međunarodna zajednica, onda i oni kažu, ok, ako je vama ovo dobro, ako vi pristajete na sve ovo, malo se tu vrpoljite, pobunite, pa napravite barikade, pa povučete barikade, pa onda izlazite iz institucije, pa se vraćate, pa ostavljate, skidate uniforme, ostavljate one kajševe i oružja, onda dođu drugi, popune to mesto, pa se onda žalite zašto vas sada maltretira neka druga policija u nacionalnom smislu, zašto sada imate druge gradonačelnike. Onda se postavlja pitanje ove druge strane, zašto bi se ona borila za nas ako mi predajemo sve ovo? Mi to predajemo evo već godinama. Ja mislim da ostalo još ovih nekoliko, 2-3 samo poteze koje treba da načinimo do ispunjenja ovog francusko-nemačkog plana. Dobro, o tome ćemo da vidimo. Kad smo već kod gradonačelnika pomenuo, Aleksandar, kako ide sa tim potpisima? Peticijom tom za smenu gradonačelnika? Da, sa potpisima ide ok, mislim ide dobro, to je brzo već, ja mislim, ispunjeni taj uslov da broj Srba 20% glasa stavi svoj potpis na tu peticiju. Naravno da su Srbi već uveliko shvatili da moraju da preuzmu neke korake i da tu sudbinu i budućnost na Kosovu pokušaju da drže u svojim rukama što više mogu, i ovo je jedan od mogućnosti, eto, da posle cele one agonije od prošle godine, i znamo šta je sve se izdešavalo i kako je Priština zloupotrebila taj izlazak Srba iz prištinskih institucija, iz lokalnih organa vlasti, i nakon toga sa svim onim nemirima i sukobima koji su bili na severu. Izvini, je to bilo teško predvideti? Pa znaš kako, sad je to jedna malo rasprava koja bi mogla bude šira. Zašto su to Srbi uradili, zašto su morali to da urade, kakve to posledice napravilo. Naravno, posledice su se negde podrazumevale i bili su svesni Srbi u koji rizik ulaze, ali jednostavno treba se setiti perioda kada je taj potez napravljen. To je bio kraj 2022. godine. U tom momentu već Kurti otima srpsko zemljište, vlasništvo Srba na severu Kosova, već je doneo odluke o ekspropriaciji, da Srbi to naknadno tek saznaju. U tom trenutku on već počinje sa specijalnom policijom, sa hapšenjem vezano za tablice, skidanje tablica, novčane kazne, sve ono, smena komandira Đurića. Dakle, u tom momentu Srbi već shvataju da je okupacija krenula oružana i sada oni su trebali da učestvuju u nečemu, kao pripadnici, na primjer, kosovske policije, da učestvuju u hapšenju sopstvenog naroda, u maltretiranju, progonu, tablica, i svim ostalim što bi dolazilo kao nalog iz Prištine. Vrlo je bila kompleksna situacija. S druge strane, bilo je jasno da Kurti neće zajednicu srpskih opština ni u kom slučaju da prihvati. To je kršenje potpuno Briselskog sporazuma. Dakle, posle 9-10 godina već u tom trenutku shvatate da ste prevareni, da ste bili u zabludi, da je taj sporazum pisan ne da bi se poštovao, nego da bi Srbi uradili ono što je njima tamo stavljeno kao obaveza, da uđu u te prištinski organi vlasti, a da s druge strane ne dobiju tu neku barem minimalnu garanciju svoje budućnosti kroz zajednicu opština u kojima žive. Dakle, jedan moment u kome Srbi više nisu imali kud, nego su morali jednim gestom da pokažu da se ne slažu sa tim stanjem. I mi smo sada umeđu vremenu došli do pozicije u kojoj Srbi naravno moraju u sredinama u kojima žive da odlučuju u sopstvenom životu, a ne da to rade neki Albanci, neki hetemi u Leposaviću koji je izglasan sa, ne znam, par desetina glasova ili ovaj Zećiri u Zubinom Potoku koji juče daje izjavu kako on smatra da je velika nepravda i da nije fer što sada se piše peticija protiv njega, jer, eto, Bože moj, on je toliko toga dobrog imao u planu da uradi za Srbe, pa čak misli da i mnogi Srbi su za njega i da neće biti velikog odziva. Mislim, čujete nekakve zaista onako fantazmagorije od ljudi koji su tu sada instalirani od strane Albina Kurtija da sprovode nekakvu navodnu vlast, zapravo volju Albina Kurtija. Ovo će potrajati, nažalost, sa tom peticijom i sa tim smenjivanjem. Ne ide to tako brzo. Kad se 20% birača spiska zatraži, ide posle referendum ili... Pa to je sad ono što po tom uputstvu... Ili će ovi da podnesu ostavku. Pa da, vidjet ćemo. To je sad po tom uputstvu iz Prištine ostalo da se dešava po nekoj proceduri koju su oni i napravili, da ona može da se razvlači i da se protegne na nekoliko meseci. Postoje neki rokovi, pa posle postoji ta opcija o referendumu, pa onda tek iza toga treba dogovoriti termin kada da odluči Priština da li su se stvorili svi uslovi, da li su ispunjeni svi kriterijumi, a vidimo da su najavili da će biti vrlo rigorozni, da će da prate svaki detalj i da li su Srbi ispoštovali sve ono što je tamo zadato od obaveza u tom uputstvu koje je Vlada napravila. Oni su i napravili to uputstvo mislići da će Srbi to da odbiju i da će biti teško da se ispune svi ti kriterijumi, jer Kurtiju je svakako namera da te ljude svoje u opštinama na severu zadrži što duže, da bi sproveo sve odluke koje hoće i da bi ostvario sve interese koji su mu bitni. Osnovni sud u Prištini poništio odluku vlade o eksproprijaciji nekog zemljišta. Pa da, zato što je nelegalno po njihovim zakonima, čak mislim, potpuno je nebulozno, da vi otmete ljudima zemlju, da ne objavite to nigde, da ne kažete iz kojih razloga, zašto to radite, nego pod nekim navodnim javnim interesom, a da se ispostavlja da taj javni interes nema veze sa tim, nego je to bilo postavljanje vojnih policijskih baza koje tamo nemaju šta da traže, koje nemaju pravo da tu budu. Evo ti udarni naslov politike šta rade, znači na obaziru se ni nekoga. Albanci zauzeli Hvostansku Bogorodicu. Pa da, ali sve se to zbiva... Kažem, sud u Prištini je poništio odluku vlade Kosova da uzme neku zemlju na kojoj će praviti policijsku stanicu. Ali ta policijska stanica, kad se Srbi vrate u policiju, to će biti njihova policijska stanica. Ili greši? E pa sad je veliko pitanje šta je ono što je spremio Albin Kurti. Vidimo da je već krenulo da se govori o tome kako će biti težak povratak Srba sada u policiju na severu, makar ne u onoj meri i u onom broju u kojoj je bio to pre toga. Zato što je Briselski sporazum pre svega zgažen. Zgazili su ga u Briselu, pa ga je naravno zgazila i Priština, jer nikad nije imala želju i nameru da ga sprovede. Tamo su već zaposleni neki novi ljudi. Tamo je već sad ogroman broj Albanaca u policijskim uniformama koji neće ostaviti taj posao tamo. Kako će to dalje da se raspetljava? Na koji način će se Kurti... Posebno ako uslov bude, kao što sam čuo, da ti policajci moraju da budu mlađi od 30 godina. Pa da, mnogo je uslova sada koje se stavljaju pred Srbe da bi se ta stvar normalizovala. Oni koji su otišli, dali otkaze, oni sada već govore da će tim ljudima biti jako teško da ponovo dobiju taj posao. A sad vi treba da pronađete dovoljan broj ljudi koji mogu da rade taj posao, da budu policajci u tim sredinama. Dakle, očekuje nas ova godina jako, jako neizvesno teška, a pre svega je tu problem što Evropska unija i Vašington dozvoljavaju Kurtiju da radi sve to što radi na način kako radi. Kosovska kriza je pacijent sa mnogo bolesti, a ljudi iz Brisela, Berlina, Vašingtona ga leče nekim metodama nadrilekarstva. Nešto, neka ljuta trava na ljutu ranu, pa neki čaj od kamilice malo, pa onda puštanje krvi s vremena na vreme. I mi smo zbog toga u ovom stanju koje odgovara u stvari Albinu Kurtiju. Dogod to bude tako, a bojim se da je posredi neka agenda po kojem se to sve događa, a da nije baš pitanje da oni ne mogu da urazume Albina Kurtija nekim telefonskim pozivom iz Vašingtona. Mi smo zbog toga tu gde jesmo, jer se sprovodi plan koji ima jasan cilj. Pritisak na Srbe na Kosovu s jedne strane, a s druge strane pritisak na Beograd, da bi Beograd zbog toga svega što se zbiva na terenu popuštao i da bi došlo do toga što oni žele. Jeste, evo da izvučem jednu paralelu, možda je nategnuta, ali ti se složili. Mi se žalimo na Zapad kako ne može, kako toleriše Kurtija da radi to što radi. A naša opozicija, bar po Informeru, žali se na Zapad da toleriše Vučića da radi ono što radi. Je li ima tu neke paralele? Pa, znaš šta, evo, ovo što smo rekli sad vezano za Kosovo i Metohiju, ja sam sklon da počinjem da razmišljam zaista da tu ima nekog dogovora. Jer prosto mi je neverovatno da smo mi došli u situaciju da tek tako predamo policiju, da predamo te 4 opštine koje su bile bastion neosvojivi za ovu drugu stranu, a i da se žalimo na nekog tamo Kurtija koji je jedna obična lutka na konopcu koja radi onako kako se njome upravlja. Prosto mi deluje da to je jedna vrsta, ajde da kažem, zajedničkog posla koji se odrađuje iz Beograda i iz Prištine. Ja ne mogu da se ne zapitam, znači evo sada ovo što je kolega rekao, vraćanje u te policijske službe, šta će to doneti Srbima, ne znam, koliko će se njih vratiti. Ne zaboravi, u 6 opština južno od Ibra ima sigurno 1000 srpskih policajaca koji rade u Štrpcu. Jeste, ali... Samo bih podsjetio kolegu, izvini, vrlo je bitno ipak reći da je to zaista bila odluka Srba na Kosovu, na severu Kosova, kad su to uradili s izlaskom iz institucija. I sećaš se onih razgovora i da je iz Beograda stizala opomena i upozorenje i da je Vučić hteo da im naglasi šta posle i kako će posle, međutim uvažio je te zahteve njihove. To jeste zaista bilo opredeljenje naroda, raspoloženje među ljudima. Kada govoriš o ulozi Beograda, mislim, treba ipak biti tu fer i reći... Ja sam sklon da verujem da nije trebalo nikada ne ući u te institucije. Sa strane Beograda je bilo upozoravanja... Nego da odmah pustiš Albance da dođu... Ne, nego jednostavno da zadrži situaciju koja je bila pre Briselski sporazum. Ali to je protivno Kumanovskog sporazuma i Vanguarda. Ne, ali pazi ovako, znači ti imaš... Gotovo, sad kad si potpisao Briselski sporazum, ti si krenuo da ga sprovodiš i to razumem. Integracija severa u kosovske institucije. Međutim, valjda treba da postoji određeni parametri koji se gledaju, da li je neko ispunio svoj deo. Ukoliko nije ispunio, ti nemaš razloga više da uopšte postupaš po tom sporazumu, šta više možeš da vratiš, da sebe jednostavno izostaviš iz tog sporazuma i da kažeš ovaj sporazum očigledno ne funkcioniše, vraćamo se na početne pozicije pa idemo dalje da razgovaramo. To se desilo 22. Kad su Srbi skinuli uniforme, kad su podneli ostavke gradonačelnici, mi smo odustali od Briselskog sporazuma. Mi nismo vratili civilnu zaštitu, mi nismo vratili sve ono što smo imali pre Briselskog sporazuma. Misliš, kad odustaneš od Briselskog sporazuma, da će da se vrati na 2013. Mi imamo kao narod, imamo mogućnosti da odbijemo sve što oni traže od nas. Apsolutno. Ja ne vidim razlog da mi sada razmišljamo šta će Kurti da nam baci da glođemo u vidu koske, jer mi nemamo zaista nijedan razlog da se pouzdamo u njega. Znamo što je njegov cilj, da Srbi nestanu u potpunosti, da sve što je na Kosovu, da nema više veze sa Srbijom i to je to. Zašto bismo mi čekali šta će on da uradi? Beograd je najveći krivac za ono što se dešava na Kosovu. Šta treba da radi Beograd? Šta treba da radi? Pa prvo treba da... uđe vojskom. Pa ne da uđe vojskom, nego jednostavno da kaže, pošto niste ispoštovali sporazum, vi se ponašate kao da smo mi vama sve predali, niste ispunili svoj deo sporazuma, mi istupamo iz sporazuma i vraćamo ono što smo držali pre toga. A kako to fizički da se uradi? Evo, pa to smo uradili. Zar nismo uradili? Napustili smo institucije na severu Kosova 2022. godine. Jesmo, ali šta nismo uradili? Šta nismo uradili? Nismo jednostavno kao država stali iza te odluke u toj meri da kažemo vraćamo naše institucije na sever Kosova, biramo. Zašto nismo raspisali izbore za Kosovo i Metohiju sada kad su bili izbori? Zašto ne i mogli da se održe? Nema veze, tvoje da raspišeš izbore. Zato što je međunarodna zajednica rekla da nema uslova kao i tako dalje. Nema to veze. Znači, ti tvoje obaveze, pa pogledaj Italijani, mislim, jeste možda bez veze poređenja, istorijski kontekst je suviše dalek, ali Italijani dalje imaju gradonačelnike Pule, Trsta i tako dalje. Imamo i mi sada privremene organe u svakoj opštini na Kosovu. Jeste, ali imamo gradonačelnike, znači mi imamo sada okupaciju severa Kosova i Metohije, uz našu saglasnost. Ako smo već preuzeli sve to, nije trebalo puštati. Pa pazi, ti si predao, ne znam koliko je policajaca bilo na severu, znači svako od njih je imao minimum 2 komada oružja, jeli? Znači ti si se razoružao, ti si napustio te punktove, ti nemaš više kontrolu. Ja znam da je tu bilo svačega, kolega zna to, ti sigurno znaš da je tu bilo i jedne vrste mobinga iz Prištine prema tim policajcima, ne znam, ajde zaustavi ovog, ajde, ne znam, čušni ovog, uradi ovo, uradi ono, sve to jasno, ali mi smo na to pristali. Sad, pošto druga strana nije ništa ispunila, na nama je da pokušamo da vratimo situaciju na to kako je bila. A ovo što si pomenuo za vojsku, ja ne vidim drugi način u istorijskom smislu, ne pričam sad za bilo šta što bi sad trebalo da se desi, ali ukoliko želimo da išta naše ostane na Kosovu i Metohiji, mi za to moramo da se izborimo na ovaj ili onaj način. Rekao je ambasador Vocan Hrčenko, to će se rešiti u novim geopolitičkim okolnostima. Ne može, a da ne pomeni njega. Je li tako rekao? Kad pobedi Rusije. Ne, kako kad pobedi Rusije? Pa Rusija je već pobedila, samo ti nisi obavešten. Mi ne možemo da očekujemo da će Rusi da slete u Prištinu i da će da oslobodi. Ali izađu na Dunav, jer to ih kod Prahova. Ako oni izađu na Dunav, to će biti bolja, sigurno, situacija za nas. Ali to ne znači da je Kosovo. Par meseci ili par nedelja. Ajde, nemoj da provociraš čoveka sad sa nekim pitanjima koje nemaju veze. Ne, pa... Kako nemaju veze? Pa šta kažeš, koliko smo daleko od rata? Kakav rat? Ne bre, od dolaska Rusa... Za Ruse na Dunav. To je bila najava za kraj 23. je li tako? 22. 22. Da će Rusi izaći na Dunav. Ja to nikad nisam govorio. Niti smatram da su Rusi sposobni da tako nešto urade u trenutnoj konstelaciji snaga, obzirom na ljudstvo koje imaju. Ali da su mogućnosti, ukoliko bi sad mobilisali, ne znam, još 500.000 ljudi, mislim da su apsolutno u stanju da to uradi. Samo treba imaju za 500.000 da imaju čizme, uniforme, oružje i municiju. Da nemaju čizme, uniforme. Imaju kinžale, ali nemaju čizme. I 3 obroka. I gde da spavaju. Da zaključimo temu Kosova. Da li je jedan tvoj gost, izvini, da li je jedan tvoj gost, kad si ti na svojoj televiziji postavljao, jer verovatno ti je centralna tema uvek bila Kosovo i Metohija. Nije to televizija. Pa dobro, nije televizija, portal, ajde. Nije ni portal. Da li je jedan tvoj gost rekao da treba priznati nezavisnost Kosova i zalagao se za to? Da li si to ikad čuo? Jesam. Pa bio je meni, pa bio je... Ne moraš da pominješ imena. A što? Ako ga pitaš. Ajde, nek pomeni. Bio je Boško Jakšić je bio. Novinar politike. Jeste, on je rekao da je Srbija trebalo po njemu prva da prizna Kosovo. Bilo je tu još gosti, bio je Čedomir Stojović, bio je... A za njega tek znamo, da. A jesu li oni bitni? Bio je ovaj čovek, Odžić, jesto, iz Vojvođanske partije, tako dalje. Čuo si, Milorade, ima i takvih u Srbiji. Ali oni nisu bitni. Nisu bitni. Bitan je Vučić. Mali su mnogo. Bitan je Dačić. Bitan je Đilas. Po pitanju Čede ćemo postaviti... Nije bitan. Oni su bitni koliko i Šeši. Dobro. Ajmo, moramo da pitamo obojicu gostiju, kako vi kao novinari ocenjujete nastup predsjednika Vučića u Davosu? I sve ono što je tamo imao, bilateralne susrete, panele, ono što je rekao i tako dalje. Ako može kratko. Da li je uopšte trebao da ide na tu globalističku predstavu? Neki misle da nije, znaš, ima i takvi koji to... Je li tako? Jesi ti jedan? Ne znam ja, da se ne izražava. Mi pitamo goste. Dobro, tu se vraćamo i na priču, naravno, o Kosovu i o svemu onome što su ključna pitanja za Srbiju i ključne teme, jer mi da bi mogli da branimo Kosovo u budućnosti i uopšte u ovoj godini samo, mi moramo da imamo jaku i stabilnu Srbiju. i Srbiju koja je u stanju da ima jaku vojsku, da ima jake organe vlasti i da ima nekakav unutrašnji tvrd politički stav prema određenim ključnim pitanjima. Ako to nemamo, onda nećemo moći ni Kosovo, niti bilo šta. A kada govorimo o Davosu, tu govorimo o toj nekakvoj budućnosti, barem na neki kratak rok sljedećih 5 do 10 godina, šta će se zbivati generalno, globalno na planeti, a samim tim na koji način će to da se odrazi na sudbinu Srbije i na život svih ljudi koji žive na ovom prostoru. I vi morate da budete u toku tih kretanja i tih zbivanja. Vi morate da pratite to i da na neki način tražite svoje mesto u svemu tome. Makoliko vam možda nije prijatno i niste možda presvjesni što je to društvo tamo u ovom trenutku u Davosu tako kako je. To su ljudi koji su pripadnici jedne hiperelite, pre svega koji stoje iza svih tih predsjednika država i vlada. Pa jeste, pa pazi, video si, na primjer, na kraju kreva koliko Vladimir Zelenski ima, na primjer, jedan stav prema pojedinim funkcionerima Evropske unije, kako ume da bude oštar i kako ume da se ljuti kada mu se pomoć ne isporučuje i prema nekim stavovima koji mu se dopadaju, a kako je izgledao na onom snimku kad se rukovao i pozdravljao sa ljudima koji su čelni ljudi Black Rocka, Vanguarda, JP Morgana, kada je ušao on u prostoriju da se vidi sa njima koji se ne slikaju toliko često i toliko mnogo, ali su bili tu prisutni i učestvovali na tim razgovorima i sastancima iza paravana. Dakle, tu se odlučuje sudbina, jer ti ljudi su na neki način vlasnici Ukrajine i ukrajinske budućnosti i imaju tantijeme na ono što će se dešavati kasnije, jer tu zemlju u nekom formatu, kakvom god ona bude, neko mora da dalje održava, obnavlja, ulaže u život tih ljudi koji tu budu i tako dalje. Dakle, to je jedan moment u kome je čitava planeta sada okrenuta i tim nekim mogućnostima i novih ratova, a i nekog razvoja daljeg i u tehnološkom smislu i u svakom ovom naučnom, ovo sa ovom veštačkom inteligencijom koja se sada pominje kao neka dominantna za dalje u budućnosti. Mislim, toliko je sad za stvari koje su nepoznate i ljudima na zapadu, a kamoli nama ovde na Balkanu koji se još borimo oko nekih elementarnih stvari, oko prostora na kome živimo, a moramo da budemo u toku i sa tim zbivanjima koje su za nas možda prevelika, ali su nešto što će nam određivati budućnost. I zato kažem, predsjednik Vučić je tamo radio ono što je morao da radi. Imao je priliku tamo da kaže ja imam plan, ja imam New Deal. Ne znam kako se New Deal kaže na ruskom, možda ti znaš. Šta je važno? Ja mislim da je važno što je insistirao na tome da mora da postoji saradnja i sa Zapadom i sa Istokom i da Srbija ima na obe strane dobre kopče. Kupila globalistička elita na čelu sa predsjednikom vlade Narodne republike Kine, komunistom, jer je i Kina globalistička sila, samo komunistička. Moje mišljenje, pa šta je tamo tražio. I time je pokazan novi svetski poredak, nema tu Putina ni Rusije, on ne može da ide nigde, ali Kina i Zapad sarađuju. Važnije je tu, šta je tu Vučić govorio o budućnosti Srbije i kakva je predstavlja. To je važnije. Dao si ljudima priliku da pohvale Vučića. Nisam dao priliku. Ti si bio na listi Mi glas iz naroda kao kandidat za poslanika. Kad bi bio u prilici da ste vi vlast i da savjetuješ Nestorovića, da li bi mu rekao idi u Davos ili bi rekao nemoj tamo da ideš? Pa ja bi mu rekao da može da ode čisto da vidi sve te njuške, što bi se rekao. Uključujući kineskog premijera. Pa ne, pazi, kineskog premijera nije merodavno... Znači, razmišljati kako se sresti s kineskim premijerom, pa u Davosu. Znači, prva asocijacija je Ujedinjene nacije ili bilateralni neki skup ili, ne znam, možda BRICS, ŠOS, nebitno, a ne Davos. Kad kažeš Davos, prva asocijacija ti je sve ovo što je kolega rekao, znači JP Morgan, Schwab, mislim koje je pitanje šta taj čovjek radi tamo, on to vodi, ali ko je njega uopšte postavio za sve to. Čuli smo evo sad si rekao da ne može Putin da dođe, da je to neki novi svetski poredak. Pa nije mogo ni u Južnu Afriku. Ja se ne slažem da je to novi svetski poredak, zato što je to jedan sastanak koji je vezan pre svega za taj jedan deo sveta. To je neki 20% sveta. 80% sveta... Kako Kina? Ne, bila je tu Kina, ali kažem, to što oni tamo, Kobajagi izglasaju ili što proklamuju, će ispoštovati možda neki 20% planete, ostatak naravno ne znači da ne treba da sada dođe taj kineski ministar inostranih poslova Wang Yi ili da li Lavrov, i Lavrov bi verovatno došao da je mogao da dođe. Znači, ne treba biti isključiv u tom kontekstu i zato mislim da nije pogrešno što je Vučić otišao tamo. Pogrešno je nadati se da od njih možeš nešto dobro da dobiješ, zato što je to jedna... Pa sama predsjednica Švajcarske u tom pozdravnom govoru je istakla da ne postoji više ništa značajnije od toga da oni povrate poverenje. Znači, oni priznaju da su izgubili poverenje običnog sveta u njih, u njihove odluke, ono što oni deklamuju i zašto se oni zalažu. Jer dovoljno da vidiš sve te ljude tamo, da vidiš da su se oni svi za ovih nekoliko godina teško krvavog rata u Ukrajini duplo bogatili, a ljudi su duplo osiromašili. Ko će da veruje? Znači, sit gladnom ne veruje. Pogotovo kada pogledamo da se tamo proklamuju neke stvari koje su potpuno neizvodljive u prirodi, zato što ljudi više ne veruju u tu njihovu agendu. Izvini što te prekidam, pomenuo je Zorana Nestorovića. Ne, pomenuo mi i Glas naroda. Se spremate za izbore u Beogradu? To je važno da vidimo sada. Se spremate i za izbore u Beogradu? Imate li nekog poslanika koji nije iz Beograda? Da iskoristimo to da te pitamo ono što smeš da kažeš. Da, pazi, ja ovdje, lepo ste me predstavili, znači predstavljam svoju kuću Balkan Info, ali obzirom da sam deo ove priče o Kopinji, da sam bio na njihovoj listi, ja mogu da kažem neke stvari iz mog ugla, bez toga da sad vodim neku visoku politiku u njihovo ime. Pitao si me za poslanike iz Beograda, meni se lično to ne sviđa, zato što 13 poslanika, 12 iz Beograda, to po meni nije, ajde kažem, nije dobro, ali tako je zapalo, dakle, tako je pravljen taj spisak, njih sedmorica, šestorica su iz Beograda, uslovno, Nestorović iz Obrenovca, onda imate uslov da budu žene, dakle 3-2, 3-2, i te žene su sve iz Beograda, tako da, eto, tako je ispalo. Što niste učestvovali na pokrajinskim izborima? To je interesantno, mislim da je to isto greška koja je urađena, ali mislim da postoji određena vrsta opravdanja, to što nije bilo dovoljno vremena, da su ti izbori trebalo da budu raspisani u onom trenutku kada su raspisani i beogradski, odnosno republički, ali nažalost ova tragedija koja se desila sa predsjednikom Skupštine Vojvodine koji je preminuo i onda posle toga kad će se raspisati, ko će raspisati i ostalo, to vede stanje je dovelo do toga da budu kratki rokovi. Mi nismo bili spremni za to da u kratkom roku krenemo ponovo prikupljanje potpisa i svega ostalo, jer smo se mučili sa administracijom. To su bile porođajne muke jedne nove organizacije u kojoj niko nema neko iskustvo sa izborima i stoga nije bilo dovoljno vremena za pripremu kada su ti pokrajinski izbori u pitanju. A interesantno što si rekao da iz Vojvodine nema ni jedan poslanik, eto, kažem, nema ni iz ostatka Srbije. Sad, da li će tu doći do nekog prekomponovanja, ne znam kakav je taj zakon o poslanicima, u slučaju da neko, ne znam, napusti to mesto, da li ide prvi sledeći ili ima pravo da... Evo vidimo te ili svi mogu. Ako jedan od 13 podnese ostavku, 14. postaje poslanik. Da, znači, jedino u tom slučaju se vrši to pomeranje i to je to. A beogradski izbori, isto to da kažem, priprema se pokret za beogradske izbore, očekujemo ponavljanje izbora. Da li će to biti, naravno, jedni i drugi će proglasiti da su oni uzrok ponavljanja izbora, vlast će reći zato što nema ko da formira većinu, a opozicija će reći zato što smo mi protestovali, zato što je stav Evrope i svega ostalog. Jedni i drugi će proglasiti pobedu i nakon toga ćemo ići ponovo na izbore. To će biti verovatno kad budu i ovi opštinski izbori. Sad da te pitam, ako dođe do ponavljanja izbora u Beogradu, da li postoji rizik da, recimo, stranka za koju si se ti opredelio i, da kažem, još neke, ajde, pokrete, prođu možda lošije nego što ste bili sad na ovim izborima? Ja ne verujem u to, zato što mislim da 90% Srbije nije čulo uopšte za ovu priču do one noći kada su proglašeni rezultati i da samim tim što se dešavala ova priča oko Beograda, sada je očigledno da ćemo ići ponovo na izbore. Mislim da se tek sada pojavila ta vest kod mnogih ljudi da ovo nešto postoji i da će onda dosta ljudi koji su bili možda neopredeljeni su glasali za ove stranke koje su ispod cenzusa prići pokretu Mi. Jer imaš ono što kažu nekoliko razloga. Prvo, nešto novo, nešto što je antisistemski i treće, ljudi vole pobednike. Jer ja smatram pobedom to što je ova organizacija od toga, dakle, kako su je nazvali Happy ili Balkan Info koalicija, došla do toga da ima poslanike u Skupštini. Opet, posle tih izbora od vas zavisi da li će da vlada opozicija ili vlast. Hoćete li opet da kažete nećemo ni sa kim, hoćemo još jednom da idemo na izbore, da još malo popravimo rezultat? Zavisi od toga šta bude proklamovalna politika u tom trenutku. Znači, očigledno sa ovom vidimo ovu naslovnu stranu, pa se podsjećamo toga. Govoriš o ovom. Jeste. Dakle, o Srbiji protiv nasilja, mislim da s njima nije moguć dogovor zbog onih suštinskih razlika. To je Nestorović rekao, da. Za spoljnu politiku, pa i za unutrašnju, jer evo, ja ne znam ukoliko oni dođu na vlast, da li ću ja sačuvati svoj posao. Znači, ako dođe do formiranja neke agencije za... Pričamo o Beogradu. Istine, jeste. A pošto pregovaraju Beograd i Priština, misliš Šapić i gradonačelnik... Ne, nego mislim, ako, na primjer, oni dođu na vlast i sad se usvoji, na primjer, po ovom evropskom zakonima... Gde na vlast, u Beogradu? Ne, u Srbiji. Regulatorno telo za kontrolu širenja neistina na internetu, da će možda da proglase istinom ono što oni deklamuju, onda ćemo mi biti zatvoreni. Rekli su u Davosu da fake i lažne vesti, to je najvažnija zaključak Davosa, da u sljedećim godinama to je najveći izazov koji stoji pred demokratijom i svetom. Dobro, da zaključimo, pošto imamo još malo. Miloše, stanje na Kosovu, kako će Srbi da reaguju na ovu vest, molim te vrlo kratko, na ovo oko platnog prometa i kako će se taj problem rešiti? Hoće li da putuju sad u Srbiju, da dižu plate? Hoće li da dobijaju u evrima? Srbi moraju da nastave da žive na Kosovu i to je naš cilj prevashodno, da se omogući tim ljudima da žive na prostoru Kosova i Metohije, u svojim kućama, na svojim imanjima, dakle, da se nađe način. Uprko svim teškoćama, uprko svim pokušajima iz Prištine da ih sabotiraju i da im onemoguće život. Dakle, neko rešenje mora da bude pronađeno, jer ne možemo naravno da pristajemo na to da se egzodus pred očima svih nas dešava, ljudi da moraju da odlaze iz kuća u kojima žive i koje su njihove vekovima. Dakle, tu nema dileme. Neko rješenje će morati da bude pronađeno. Nadamo se da će Evropa i Vašington, zapravo pre svega Vašington, da će da preduzme neki korak. Tu Vašington može i jedini. Jer Evropa nije u stanju da se odloži za početak ili da se nađe rješenje koje će biti moguće. Završavamo. Nemoj se ljutiš. Nikad se na tebe ne ljutim, nego da ne uđemo u vesti. Bili su to novinari Aleksandar Pavković i Miloš Garić. Hvala vam. Dođite. Hvala vam.